Kadeti sloge, momci koji su ispisali istoriju izborivši da se takmiče u najvišem rangu Kadetske lige Srbije, spremni dočekuju nastavak prolećnog dela prvenstva. Posle 7 nedelja priprema koje su odrađene na Sloginom stadionu i odigranih 6 prijateljskih utakmica, za vikend ih u okviru 18. kola očekuje izuzetno težak meč. Što se tiče samih priprema, to sam i u prethodnom našem razgovoru naglasio, da ne možemo mi da biramo gde ćemo da treniramo. Tereni su tu, uslovi su tu, mi smo se prilagodili i terenu i uslovima. Obavili smo pripreme koje su trajale 7 nedelja. Ja smatram da smo spremni za početak prvenstva, a nedeljna utakmica protiv Vojvodine će pokazati da li je to zaista i tako. Igrački kadar nije doživeo neke veće promene, Novajlija ima. Na samom početku pripremnog perioda stigla su 2 pojačanja. Ekipa je uigrana, ali i iskusnija za jednu polusezonu. Tim je stariji za iskusni za 6 meseci, ja smatram da je to naše najveće pojačanje. Da nisam verovao ove momke u ovu ekipu, ja sigurno ne bih bio ni trener ove ekipe. Stalno sam naglašavao da deca koja se izborila za veći rang takmičenja treba i u tom većem rangu takmičenja da se takmiče. Naravno, moralo tu da dođe do par pojačanja, ali srž i kostur one ekipe je ekipa koja se izborila za ovaj rang takmičenja. Poslednju proveru pred početak prvenstva kadeti Sloge imali su u nedelju, gde su na svom stadionu odmerili snage sa ekipom Sloge iz Kraljeva. Utakmica završena rezultatom 3:0 u korist naših kadeta, pa je ovaj meč možda i rešio neke dileme oko startne postave koje će u nedelju istrčati na teren. U nedelju, kao što i znate, vremenske prilike su bile takve da teško da je moglo da se pokaže i prikaže nekakav fudbal, ali trčanje i zalaganje je toga i bilo. Ekipa je neka uvežbavana tokom celog pripremnog perioda, da li će ta ekipa i taj sastav istrčati na teren, to ćemo vidjeti. Ja još uvek imam nekih nedoumica, 90% nekog sastava je u mojoj glavi, u mojoj viziji, a sad vidjet ćemo svaka utakmica iza sebe, i formacija, i sastav, i igrači, i zadaci. O ekipi Vojvodine suvišno je govoriti. Favoriti u ovom meču jesu, ali to ne znači da će se fudbaleri Sloge unapred predati. Već upravo suprotno, bit će ovo samo motiv više za ove momke. Lopta je okrugla, pa nikad se ne zna u kom pravcu će utakmica da krene i kako će da se završi. Vojvodina je ekipa koja nas je, po meni, jedina baš nadigrala u prvom delu sezone, prvom delu takmičenja, tako da su oni naši dužnici. Smatram da smo mi ispravili, da ćemo da ispravimo u stvari naše greške, da smo uvideli gde su nam greške, naročito protiv te ekipe Vojvodine, koja je po meni možda i najjača ekipa u ovom rangu takmičenja. Borit ćemo se, ja se nadam, pozitivnom skoru ishodu. Ognjen Krsmanović, momak od koga dosta toga zavisi na terenu. Svestan je da su Vršnjaci iz Novog Sada izuzetno jaka i kvalitetna ekipa, ali za meč sa Vojvodinom je potpuno spreman i za njega opuštanja pred ovu utakmicu nema, već veoma hrabro razmišlja o pobedi i 3 boda. Ne ulazimo opušteni u meč, ući ćemo 200%, jer da bi napravili neki rezultat moramo da uđemo dosta jače nego protivnik, ali nadam se da ćemo mi uzeti tu neki bod. Stvarno, Vojvodina je izuzetna ekipa, ali i mi smo igrali već 6 meseci u ovoj ligi i nadam se da ćemo uzeti neki bod. Jesenji deo prvenstva kadeti Sloge završili su na 12. mestu na tabeli. Pobegli su iz zone ispadanja, što je na psihološkom planu od izuzetnog značaja za celu ekipu. Znači dosta, ali tek će sad biti teže u drugoj polusezoni, jer sve ekipe će da se bore da opstanu. Uglavnom sve ekipe koje su u zoni ispadanja, one su igrale već ovu ligu prošle godine, tako da i oni će juriti. A koliko za vas uopšte znači opstanak u ove ligi? Pa znači dosta. Ja sam izlazna generacija, ali jurimo svi da ostanemo, jer onda što smo ulazili ako ćemo odmah da ispadnemo. Ne sumnjamo da će Goran Despotović dobro pripremiti svoje momke. Imaju kadeti Sloge još par dana da prouče protivnika i izvuku neke pouke iz utakmice koju su odigrali u jesenjem delu prvenstva. Pa na kraju, kada se sklope sve kockice, možda 3 boda na koje idu naši momci i ne budu iznenađenje. Utakmica između kadeta Sloge i Vojvodine igra se u nedelju na stadionu kraj Skrapeža sa početkom u 13 časova.